sam pustio govno tu pored sebe, bre, zaratio s celom kućom tu zbog tebe, ljudi me gledaju ko da je bila, jebem ti mamu, ja pičku. Šta je, bre? Zovete nešto. Šta je, zašto sam na vazduhu? Ma, ne pada mi na pamet da sedem tamo, vidi. Sa mnom si završila svaku priču, ti devojko. Zovem ti ja, nego on. Pa šta, neću da idem, brate. Nek me kazne honorarom, neću sedeti pored tebe u životu. Kapiraš? Ne to u mene, kod njega. Ma, neću sedeti tamo u tebe. Zašto? Neću sedeti tamo pored tebe. Marko, zovete voditelj. Alo, ne zanima me, bre, šta, šta hoćeš? Tata, se izvinim. Ma, beži, bre, od mene, vidi. Izvini. Završila si Sanja sa mnom. Zašto? Za sva vremena, ja ti kažem. Zašto? To što si mi rekla. Vidi, znači, jebem te usta. Ti meni psuješ stalno, pa se ja ne ljutim. Verujem. Ja tebi ne mogu da opsujem ništa. Ma šta da mi opsuješ? Ja tebi opsujem jedno večer. Šta da mi opsuješ, bre, ti meni, ti si me, bre, šta si mi rekla, to nije psovka, čoveče. Šta sam ti rekla? To je bolesno. Pokazuješ agresivno tako i to... To je bolesno, što si ti meni rekla. Dobro, oprosti mi. Neću da pričam s tobom, bre, u životu više. Oprosti. Kapiraš da neću da pričam s tobom u životu više. Razumeš? Izvini. Govno smrdljivo. Izvinjavam se tim ljudima, kao što se ti izvinio kada si meni psovao majku. Očajno. Evo, Milan, šta je rekao, nije ti to ni rekao. Rekao da se šalio. Pa boli me kurac da se šalio ili nije, ne možda mi to pričaš. Ja nisam shvatila kao pa boli me kurčine, šta si shvatila ti šta nisi? Razumeš da mi ti to pričaš kako da ja tučem mamu kući? Nisam ti to rekla, nemoj praviti od priču, od nečeg što ti nisam rekla. Neću, bre, rekla si mi tako, kako si mi rekla. Pa postoji snimak, jebote. Rekla sam ti, ti si mi rekao, otkinut ću ti usta, ja sam rekla da si toliko, agresivan si, da se tako ponašao. Alo, rekla si mi ti i tvoj brat učete mamu kući, zato si tako agresivan ovde, tako si mi rekla. Ne, se tako agresivan ponašati prema mami kući, to sam rekla. Tako si mi rekao kako sam ti. Nemoj potencirati nešto, Marko. Neću potencirati, kažem šta si mi rekao. Pa to niko ne bi ni čuo da ti sada ne vrištiš. Pa šta mi ti pričaš? Da mi ti pričaš kako si ti meni rekao da sam ja agresivan kući. To niko ne bi ni čuo da ti ne vrištiš. Ja ti kažem kako si mi ti rekao. Dobro, izvini, znam da nisi. Stani, oprosti mi. Nema šanse to da ti oprosti. A ja tebi trebam da oprostim sve. Nema šanse. I da ti oprostim što tvoji tako rade. Pa malo pre ti Milan rekao. Ali prvi mjesec dana, zašto na prvi mjesec dana rekao za tvog brata i tog nekog druga debelog? Pa i to je rekao da nije rekao. Isto. A se ti sećaš toga? I kad si ti rekao nemoguće da se moj brat oglašava? Rekao sam da se ne oglašava, ne da je nemoguće. Znači, moguće je. Što je moguće? Moguće je da si ti... Da si ti ma neću te vređati više, ti ne zaslužuješ, bre. Pljunuo bi te sad, kapiraš? Pa pljuni me. Pljunuo bi te. Možda bi te pljunuo u facu. Ja neću da se svađam. Znači, šlajmeru treba ti zalepim za facu. Svaku granicu, sklonila ja sam prešao. Nisam tati, brat. E, da. Vidi, nemoj da mi se obraćaš u životu više. E, niti meni. I ti si sa mnom završio. Reži, bre, tamo. Ajde, čao. Ajde, čao.